се доспех на поносна литургия. Христос да воскресе! 20.07 се дете моје. Ми сме имали... А и жуто заставо сте стали... Грчко, свака црква има... Крле увек астри. Prvo nek uzme. Hristos voskrese! Oče, Hristos voskrese. Vaj, sinu voskrese. Gdje će to? Moškoj, koja se prostire na teritoriji 3. Radna mesta i prosto učinimo vaš život ovde, ovde vekovima proslavljate Vaskrs i da tako... Zbirki, vi ste su Vaskrse. A, bravo! Evo, dođi njimu. Što vi ste su Vaskrse? Čekaj, dole. Bravo! Evo, ja nije tako činio. Ajde, evo, znam. Bravo! Ode, da se zadrži ta omladina, da se skrešovi malo, što su da... Što kaže? Ajde sad. Slušajte, bar narod. Da. Stavio trvenac iza. Nisam. Jedan. Neke sam sreće, nekada bo sve najbolje. Paš. Paš, sad čekat ćemo osvrlo.